Dragi prijatelji, dobro vi meni došli. Neka pesma kazuje. Imamo i misiju da negujemo tradiciju pre svega na kanalu Ste Radio Televizije Vojvodine. Predstavit ću pre svega dragu damu koja je došla čak iz Vranja i drago mi je da smo konačno našle zajednički termin. Nekako nam se nije dalo, ali su se sada zvezde nekako sklopile i poklopile. Drago mi je da je tu, pošto ima Božanstvo, znanstveni glas, a i povod zbog CD-a, njenog albuma Prvenca, i to samostalnog. Ona se zove Ivana Tasić. Dobro mi došli, Ivana. Ona je pre svega profesor i radi sa decom, ali i neguje tradiciju, dakle na istom smo putu. Tako je. Hvala, draga Nataša, na pozivu. Meni je ogromno zadovoljstvo što sam gost vaše emisije, koja je jako gledana. I drago mi je iz razloga što negujete prave vrednosti i tradiciju i sve ono što je kulturno i lepo, tako da eto, još jednom ogromno mi je zadovoljstvo što sam vaš gost. A ko će ako ne javni servisi? Jeste. Tako je, tako je. Drago mi je, snimili ste, pričat ćemo nešto kasnije o pesmama koje se nalaze na ovom disku, ali neke pesme prosto iz vašeg vranjskog kraja, a i uopšte pesme iz Vranja imaju neku svoju specifičnu priču. Tako da ćemo Ivanu Tasić, moju gošću, obradovati nekim ilustracijama sa koncerata, a toliko ih je bilo. Da, bilo ih je zaista mnogo. Tako je, proteklih godina. Dakle, Ivana iz Vranja, moja prva gošća. Potom, slušajući ga, mi uvek dođe da uzmem svoju harmoniku. Ja imam onu staru Weltmeister sa 60 basova na kojoj sam svirala kao devojčica, jer njegovi prsti tako pletu lepo, meko i divno po onim dirkama njegove harmonike da me uvek inspiriše. Pozvala sam ga u goste, on se odazvao na moje veliko zadovoljstvo, a zove se Slavko Mitrović Cale. Znaju ga svi kao Cale, ta on se neće ljutiti što ću ga i ja tako osloviti. Istaknuti umetnik virtuoz na harmonici. Dobro mi došli, Cale. I hvala što ste tu. Hvala na pozivu, veliko mi je zadovoljstvo da sam ovde. Cale, i za vas sam pripremila divnu ilustraciju i imala sam, mogu vam reći, baš onako težak zadatak divnih koncerata i snimaka, a i moram da kažem gledalcima i da vam čestitam da ste dobili Sretenjski orden. Evo, ja ću pokazati gledalcima. To je zaista nešto čime se treba pohvaliti, da kažem. 2023. na Dan državnosti, blistavo priznanje, Sretenjski orden trećeg stepena, i bravo, mislim, nemam reči. Pretpostavljam da ni vi niste imali kad ste primili, onako ostali ste bez daha. Hvala, i bio sam bez daha. Mislio sam da neka šala, ali eto, nije. Nije bila, ovaj, nije bila šala. I moj treći gost, neko ko će tek da dobije orden, ali jednog dana. Treba da ga zasluži. Ja sam ga primetila u više navrata. Prvo zato što pratim ne samo soliste, nego i bendove na ovim našim prostorima. A njega sam zapazila na takmičenju Zvezde Granda. Čovek peva stvarno fenomenalno. Rekao bi, ženski deo publike, pa Boga mi lepo izgleda, onako lepo omak, lepa pojava, za scenu jeste, što kaže. Ali i super peva, i ja mu želim blistavu karijeru, možda i orden jednog dana. Filip Caković. Hvala, Filipe, dobro mi došao. Bolje te našao. Dobar dan, draga Nataša. Čast mi je to, ja također što sam pozvan u emisiju. I zadovoljstvo mi je što mogu da budem u emisiji zajedno sa ovakvim umetnicima. Pa nego šta, pa ti kažem, jeste čast. Kako da. Ali Filip nam dolazi iz Kragujevca, tako da evo, Cal iz Beograda, nema šta, ovo je naša Ivana iz Vranja, Filip iz Kragujevca, a ja se iz Novog Sada, za sada, ne mrtam. Veliki narodni orkestar RTV-a pod upravom Bojana Milinkovića će pratiti moje goste večeras. E, a za početak jedna pesma iz Vranja, kaže, šetnala se kuzom stana. Stara lepa pesma, Ivana Tasić, moja gošća, pa ćemo nešto kasnije objasniti gledalcima šta je to kuzom stanu, razumemo, ali kuzom nešto kasnije. Izvolite, neka pesma kaže. Hvala. Šetnala se džanom kuzom stana.
Gledajte neka pesma, kaže moj gost Slavko Mitrović Cale, to sigurno sam znate, ne samo da je virtuoz na harmonici i poznati kompozitor, već je aranžer, tekstopisac, umetnički rukovodilac i dugi niz godina je posvećen upravo našoj tradiciji, srpskoj narodnoj, tradicionalnoj muzici, ali ne samo srpskoj, nego i balkanskoj, da kažem. Poznaje, i to vam otkrivam, etnomuzikologiju i folklor, tako da bih mogla sa njim da pričam samo o tome dve emisije. Tako da, Cale, vrlo ste inspirativni i za pripremu za jednog voditelja. Ja nisam odolela, ali da kao ilustraciju za početak pustim nešto što je meni bilo, ja sam bila na tom koncertu i nisam mogla se otrgnem emociji i utiscima. Evo, vi ćete reći, ja vas vraćam u 2015. godinu i sigurna sam da ovaj koncert uz pratnju Narodne filharmonije sa evo više od 50 muzičara pamtite i pamtit ćete za ceo život. Da, to je ostalo stvarno za pamćenje, iako nije bila namera. Ja sam to organizovao tako, pozvao sam prijatelje, tu su bili ljudi iz Narodnog orkestra RTS-a, ljudi iz Narodnog orkestra Radio Televizije, evo su tu neki na snimu. Neke vidimo, jeste, istina. Bili su ljudi iz Simfonijskog, iz Rumunskog orkestra, iz tri poznata kulturno-umetnička društva, Gradimir Lola i Abrašević iz Kragujevca, znači probrali smo najbolje. Ja sam ih pozvao, to smo uradili sa tri velike probe i stvarno je to ostalo. Narod je prozvao Narodna filharmonija i stalno traže da se to ponovi, ali ja kad pomislim ko to treba da organizuje, to sam ja koji radim sve od početka do kraja, ali da kažem nikad više. A prođe vreme pa... Evo i ja sam rekla Narodna filharmonija, vidite kako je to ušlo, ali samo ćemo reći, ovo je velika dvorana, naravno Kolarčeve zadužbine, i da dam informaciju da ste za ovaj koncert napisali i odštampali preko 2000 stranica nuta. Mislim, to je meni bilo zanimljivo kao novinaru. Jeste, meni je bilo frapantno kad sam to prebrojao na kraju, kad sam to stigao da napišem i da iskopiram. Nije ni vama samom jasno, tako je. E, a sada vas opet koju godinu? Nakon 2015. i to nedavno, sad 11. aprila, a i prošle godine nekako tražilo sve više, pa sad vi iz godine u godinu. Inače, Slavko Cale Mitrović, umetnički rukovodilac Beogradskog omladinskog narodnog orkestra ili skraćeno BONO. Mi sad slušamo Hangul i šta gledamo? Kako je bilo na koncertu na Kolarcu? Ponovo Kolarac. Ponovo Kolarac, malo pa Kolarac, ali to nam je sudbina i meni i mojim kolegama. Stvarno fenomenalno bilo je zadovoljstvo raditi sa tim mladim ljudima, to su mladi, školovani, lepo vaspitani. Ja imam običaj na koncertu najavim tako što nije što sam ih birao kako sviraju, nego kako su vaspitani. I stvarno sa njima milina i zadovoljstvo raditi i eto, ti snimci sa Kolarca će, nadam se, ostati za večita vremena, za neka mlađa pokolenja. I treba, samo ja ipak moram da dodam da je Cale odličan pedagog, ali su ovi muzičari ipak birani strogom selekcijom. Jesu, strogom. Jesu, znam ja to kako Cale radi. Ima ih sa svih strana, Srbije dolaze iz Užica, iz Kragujevca, iz Stepojevca. Tako je. Od nekud, iz Novog Sada je bilo. Okreće se u krug i tako. Tako je. Ja rekoh da ste iz Beograda, ovo sam namjerno podvukla na početku, da zapravo sada dolazite iz Beograda, ali da ste rođeni u Smederevskoj Palanci, to prosto moramo da kažemo. Negde vas je muzički put i harmonika dovela do Beograda nešto kasnije, u kom ste i ostali. I evo, pre neki dan, svetlost dana ugledao je i ovaj CD. Evo, ja ću vam pokazati, vi ćete vidjeti kako on izgleda. Tako da i za to imate vremena, da objedinete numeru i na jednom CD-u, je li tako? Šta mogu da čuju oni koji ga preslušavaju? To su sve vaše numere? Sve moje autorske numere, aranžmani, čak ima dve pesme, takođe vodim pevačku tu grupu Etnofonija čuvena koju pevaju jako dobro. I za njih isto pišem pesme, ali sve su u duhu tradicionalne pesme. Rekli bi ljudi da je u izvor. Cale, moje pitanje je, harmoniku znamo kako svirate, ali vi svirate uz harmoniku još koliko instrumenta? Sve ukupno
4, je li tako? To piše, ali to je greška, 6. Jel 6? Dodaćemo, dodaćemo. Dodaćemo, ali to nije bitno. Ma dobro, ali bitno, kako ne, ali ipak harmonika je ovaj negde prigrljena kao omiljena, je li tako? Ja obožavam harmoniku, ali obožavam i kontrabas, jer otac mi je moj svirao kontrabas, a i moj najmlađi sin danas svirao u orkestru RTS-a kontrabas. Iako je po školi diplomata po profesiji završio političke nauke. E pa kada ste već kod kontrabasa, evo ja ću dodati da taj dedin kontrabas ima preko 120 godina, je li tako? Ima. Pa to je vrlo vredan instrument. A vi ste poprilično pripremljeni za ovaj. Pa nego šta, za svakog svog gosta. Jeste, to je. Jel to istina? To je istina, tačno. A pa da, znači da se onda čuva ovaj negde s posebnom pažnjom. Pošljeno ali se i svira, mislim, nije u vitrini pa da se gleda, nego evo se svira. Ga, upravo ga gledamo na kolarcu, taj kontrabas. A, tu je Petar, jel tako? Da, je, tu je Petar, naravno uvijek iza mene. Slavko Cale Mitrović, moj gost. Ja ću vam samo spomenuti neke od ono što kaže bitnih momenata. 1972. godina Kuda Brašević, potom Okud Gradimir, 79. godina. 1981. Vam se ostvaruje san koji verovatno ima i svaki muzičar da postajete član Nacionalno-narodnog orkestra u Beogradu. I to jeste negde svojevrsna škola, to mogu da potvrde možda i mlađi članovi našeg orkestra. Nije to lako uklopiti se. Uvek, baš. I ovaj, u arhivi Radio Beograda ima preko koliko? Stotinu i nešto. Koliko imate? Koliko stotina trajnih snimaka? To više niko ne broji. Znam da je bilo preko 100 solističkih snimaka. Koliko pesama na pratim pevače na to. Ima još jedan detalj koji ste zaboravili. Ja sam decenije proveo sarađujući sa ovim orkestrom. Još u vreme Lučijana i Miće Jankovića i tako. Ja ću zamoliti orkestar da se pripremi. Ima jedna, ja volim urnebesnu igru, pa sam zamolila Caleta da li može da odsvira nešto. Kasnije ćemo naravno čuti nešto novo sa albuma, ali urnebesna igra, kaže Cale, Nato, za tebe može sve. Je li tako bilo? Tako je. Izvolite, podijem je vaš. Hvala. Thank you.
Mi nastavljamo druženje u Neka pesma kaže i sada vas vodim na jedan lep koncert grupe Izvor i Ivane Tasić. Ivana, mi sada gledamo samo jedan od brojnih koncerata tako koje ste imali sa Izvorom. Kažite tako nam samo ovaj Izvor kao takav, koliko dugo postoji? Izvor postoji već 19 punih godina, dakle oformljen je 2004. sada već daleke. Tada grupa mladih entuzijasta okuplja se sa idejom da pokuša da, kako kažem, to neko kulturno, tradicionalno, blago, muzičko proba da sačuva od zaborava. To je ono bio naš neki motiv da krenemo u ovu priču i evo ta priča traje 19 godina, zaista nije malo. Grupa koja je započela ovu priču i dan danas, dakle, funkcioniše, to je isti sastav. Ivana, vi ste za, kao i Cale, za Fonoteku Radio Beograda snimili isto trajne snimke. Tako je. Tako je. I svoj prvi trajni snimak čak sa 15 godina. Znači, tako bili ste vrlo mladi i baš vranska gradska pesma Zemi me, zemi. To je, to je zanimljivo jer zašto? Zato što je Ivana nekako tradicionalnu muziku i pevala i dalje je čuva od zaborava i u svoje studije i uz posao sa decom. Šta vi u stvari? Vi ste završili učiteljski fakultet. Da. Završila sam učiteljski fakultet. I doktorirali, sam, da kažem. Da, a da, onda sam upisala doktorske studije na istom fakultetu. Doktorirala, imam zapravo diplomu doktora metodičkih nauka, a uža naučna oblast je metodika nastave srpskog jezika i književnosti. Aha. I trenutno sam u zvanju docenta na istom fakultetu koji je sada preimenovan u pedagoški. A, pa lepo. Tako je. To je zanimljiva priča. Tako jeste, je. Zaista zanimljiva jeste priča. Neću vas pitati kako sve postižete, jer za sve treba naći vremena, pa i doći kod Nataše u emisiju u Novi Sad. Jeste. I otpevati koju pesmu, ispričati o CD-u, imati dvoje dece. Kako tako jedna žena sve postiže? Pa, u vašoj koži. Sve se može kad se radi sa ljubavlju i sa eto željom da se ostvare neki ciljevi. Naravno, ne treba čovek da ima neke, da kažemo, nerealne ciljeve u životu, ali eto, to moje bavljenje muzikom krenulo je od najranijeg detinjstva. To je moja ogromna ljubav i ja jednostavno nisam mogla da se odvojim od pevanja, od naročito tradicionalne naše muzike. To je da potiče iz same porodice koja je negovala tradicionalnu muziku dugo. A deca su, da kažem, moja najveća ljubav i sva briga u vezi sa njima ne pada teško, ja verujem, ni jednoj majici, pa ni meni. I sve postiže. Sve. Mada, pa hvala Bogu. Tako, i bavljanje ovom profesijom predavača na fakultetu takođe je nešto što me jako ispunjava i raduje i tako. Svaka sve vama se postiže kad se svaka vam, i kad je dobra organizacija. Kad je dobra organizacija, tako je. Mi sada gledamo snimak sa jednog lepog festivala, koji je, moram reći, mlad festival. Traje samo 3 godine i kaže Vranjska gradska pesma. Tako je. Održava se pod pokroviteljstvom grada Vranja i osnovan je ono o čemu sve vreme pričamo, sa idejom da pruža podršku očuvanju gradske, vranjske, pevačke tradicije. Ono što je meni zanimljivo je, reći ću gledalcima, dok slušamo Ivanu Divnu i gledamo Vladu Panovića, pozdravljamo gospodina Panovića, o svemu ovome svedoči informacija da je u okviru manifestacije obeležavanja Svetskog dana gradova,
UNESCO 2019. Vranje je uvršteno među 66 gradova članica mreže kreativnih gradova za oblast muzike. Eto, to možda gledalci nisu znali, rekao, ajde, samo da im pomognem. U sklopu toga je i pokrenut ovaj jedan projekat, da tako to nazovemo, dakle, ovaj mladi festival za koji verujem iskreno da će prerasti u tradicionalni. Biće održan i ove godine u junu mesecu, tako da evo pravimo uveliko planove i ko će nam sve gostovati i koje će se numere zapravo naći ovaj, u programu. I moram da napomenem da grad Vranje zaista ovaj, ulaže velike napore u očuvanje uopšte kulturnog i tradicionalnog nasleđa Vranja, a naročito vranjske pesme po kojoj je Vranje prepoznatljivo svuda. Divno, divno, divno zaista i baš mi je drago da to čujem. I evo za kraj, Ivana Tasić, još jednom da kažemo za PGP, izdaje svoj prvi album Zaplakala Šar planina, je naslovna numera, a mi ćemo sada čuti upravo pesmu Vlade Panovića Pod gorom se šetalo devojče. Tako je. Ja mnogo volim tu pesmu. I Danica Krstić mi jeste pevala u emisiji kad je bila. A evo kako će to Ivana da donese, žena koja je rođena u Vranju, upravo nekako mi i cela ova pesma duha Vranja jeste posećena jug. Izvolite, mikrofon je vaš, podijum takođe, Pod gorom se šetalo devojče.
Da, Ivana Tasić iz Vranja, žena, majka, kraljica. Šta da vam kažem, žena koja stiže sve, izdala svoj prvi album, zaplakala Šar planina. Međutim, ono što je zanimljivo je da je ova pesma Pod gorom se šetalo devojče. Ja volim takve pesme, a možda i zato što dugo radim i bavim se muzikom na ovaj način, nekako prepozna, muhom i prepozna pesmu koja kao da je izvorna, znate kako kažu narod, kao izvorna. Ali nije, ona je komponovana, rekli smo, i evo da pokažemo Ivanin album još jednom, tako je, još je Dared, tako mi kažemo. Da kažemo da je Vlada komponovao i ona nije ni tako stara. Pa nije, nije stara. Prvi put smo je zabeležili 2009. godine u studiju 6, čini mi se, Radio Beograda. A inače je napravljena za jedan festival na Zlatiboru i tada sam je prvi put otpevala i eto, na moje veliko zadovoljstvo, pesma se našla na mom solističkom albumu i samo ću još da dodam da smo je sada malo, da kažem, našminkali, u malo je drugačijem aranžmanu rađena, ali je naravno sačuvala svu svoju lepotu i taj neki autentični oblik. Evo, samo ćemo još završiti. Na albumu se nalazi 17 pesama, od kojih je 15 izvornih narodnih, a dve su autorske kompozicije, moja gošća Ivana Tasić. E, a sada ćemo malo onako da pređemo na Filipa, mog gosta, Filipa Cakovića, kog gledamo ovim modernim takmičenjima, navijamo za njega i tako, ali mislim, kakva god da su takmičenje, bitno je da on čovjek zna da peva. Da. I tako je. Trenutno jeste u bendu, međutim, ko zna, možda će jednom da krene negde i da gradi solo karijeru. I ja sam ga zamolila, rekao, Filipe, ajde pošalji mi, rekao, malo, ovo je inače Filip meni poslao, da znate. Rekao, neka te neko snimi, kaže, ide na časove, rekao, neka te neko snimi, malo da čuje, rekao, i gledalci, malo da te vidimo kako to na časima izgleda. I evo gledamo. Dobro, ti redovno vežbaš pevanje, nema? Tako je, tako je. I dalje se usavršavam. Sa kolegom Milošem Radovićem, akademikom, već evo... Pozdravljamo ga. Veliki pozdrav za Miloša. Ovaj snimak sad što gledamo, to je snimak iz muzičke škole u Čačku sa mojim kolegom iz Gracija benda, sa kojima ja inače nastupam već 10 godina. Aha, dobro, ajde od Gracija band, pozdravit ćemo i kolege iz Gracija benda. Veliki pozdrav za njih, tako. Ali možda tebe neke od gledalaca emisije Neka pesma kaže Vidi prvi put. I ajde da ih upoznamo sa Filipom Cakovićem. Ajde da kažemo, rekoh na početku, da nam dolaziš iz Kragovica, ali si rođen u Čačku. Čačku, tako je. Osnovnu školu i opšte školovanje završi u Čačku. Ali ono što je zanimljivo je da je nakon srednje škole čovjek postao fizioterapeut, znači stekao zvanje fizioterapeuta, ali uporedo završava muzičku školu i solfeđo i to odsek... Solo pevanje. Ajde, ostalo ispričaj, ti sad bi ja mogla pričati. Posle toga upisujem prirodno-matematički fakultet u Kragujevcu, odsek hemija, gde ga završavam. Nakon toga je sve istorija. Dobro. Evo, ovo je snimak sa gradske plaže. To je Gracija band, to je snimak sa gradske plaže na Moravi u Čačku. Dobro. Jedan delić atmosfere. Inače, stao sam kod... Kod hemije si stao. Kod hemije, da. Hemija se rodila u Kragujevcu, tu sam upoznao i svoju suprugu na fakultetu, koja je isto završila doktorske studije na hemijskom fakultetu. Rodila se ljubav, dobili smo i sina, tako da ostao sam u Kragujevcu. Pa čuš, nemamo sve akademske građane danas u emisiji, pa to nema, jel? Da, nema. Muzika i hemija, to ja mislim da je idealan spoj. Zato sam htjela da kažeš, jer meni to vrlo simpatično. Jeste, dakle, ti si diplomirani hemičar. Da, da. Dobro, a da li si radio u struci nekad? Ikad. U struci nisam radio nikad. Prvenstveno, muzika je prva ljubav, ali nikad se ne zna, eto. Dobro. Neka tako i ostane. Neka tako i ostane. Nećemo se buniti, da. Ti imaš rezervno zanimanje. Da, da, za svaki slučaj. Za svaki slučaj. Eto, hemija i muzika pod ruku, a može i fizioterapeut, što da ne se pridruži. Zašto da ne, ako zatreba, da. Dobro. A ženskom delu publike ću ovako, kažem, sada će Filip da nastupi, da vam otpeva, ali... Oženjen čovjek. Ima dete, sina Aleksu, 2 godine, tako da šta? Cale ima 3 dece, jednog smo videli na sceni,
čovek, muzičar, ide tatinim stopama, Ivana ima dvoje, Filip ima jednu, ja imam moju Katarinu, znači sve ukupno imamo koliko, petoro, šest, sedmoro, ili sedmoro? Da, da. Morate da mi stignete nekako. Nekako, pa šta da radimo. Dobro, Filipe, mi ćemo sada da čujemo pesmu da nam zapevaš uz orkestar uživo i to ćemo da čujemo Zapevajte pesme stare. To je stari hit, ono što kaže Evergreen narodne muzike. Izvoli, scene tvoje. Hvala puno. Pesme sasvim umukle, zbog nje su ptice tužne zaspale, zbog nje su ruže rano uvele, nisu prosvale. Zbog nje su laste rano otišle, zbog nje ni pehar sad ne miriše, dok vetar njeno ime šapuće, sve stiše. Zapevajte sve one pesme stare, sad ona drugog voli, neka je, neka je, s drugim ona srećna je, neka je, praštam joj sve, zapevajte. Dosta je bilo tuge, sad ona drugog voli. Neka je, neka je, s drugim ona srećna je. Neka je, neka je, praštam joj sve. Rosa u soru na nju podseća, dok sunce s njeno pesmom izvire, jutro umire. Zbog nje su laste rano otišle, zbog nje ni pehar sad ne miriše, dok vetar njeno ime šapuće, tiho, tiho sve ustiše. Srećna je, neka je, neka je, praštam joj sve. Zapevajte, dosta je bilo tuge, sad ona drugog voli. Neka je, neka je, s drugim ona srećna je, neka je, neka je, praštam joj sve. Sirinićka,
Hvala Ivana. Čuli smo pesmu Udade se Jagodo i ova je pesma jedna od najpoznatijih, da kažem, izvornih pesama koja nam dolaze sa prostora Kosova i Metohije, tačnije iz grada Prizrena. I ono što je zanimljivo, nadovezaću se u ovoj ljubavnoj pesmi, baladi, slušamo o velikoj ljubavi Živke i Mike, koji su se jeli obećali jedno drugom, ali ono što možda niste znali da je pronađen zapis da je Živka Sirinićka zaista postojala i da je ceo ovaj događaj opisan u ovoj pesmi istinit. To je ono što sam pročitala i sama. To je zanimljivo. A da, ja ću samo dodati da najveći broj pesama što iz Vranjskog kraja, što iz Kosovskog Pomoravlja i uopšte sa prostora Kosova i Metohije govori o autentičnim ličnostima i događajima. To je ono što je posebno dragoceno. Jeste, jeste. Ovu pesmu inače prvi je otpevao za Radio Prištinu legendarni Jordan Nikolić. Treba da cenimo ovakve pevače i da ih se, ono što kaže, povremeno setimo i da o njima pričamo da se ne zaboravi, jer su takve pesme ostavili iza sebe za buduće generacije, što bi rekao Cale. Kakva numera, Cale? Svaka vama čast. Virtuoz na harmonici, moj gost, Slavko Mitrović. Cale, ovo je sa ovog najnovijeg diska,
I stvarno smo svi očarani, mislim da su uživali, onako baš gledam i lica da članova orkestra i sa uživanjem su to i pripremali za vas da to otvirate kod nas u studiju. Koliko ste ukupno, možda sam sad zatekla pitanjem, ni sami ne znam, verovatno, kao solista? Znam da to moj sin broji solističkih, mislim, 14, a još nekoliko je izdato van Srbije. Je li tako? Pa tako da, otprilike je to toliko, mnogo je numera, sigurno ima preko 200 numera solističkih, autorskih, tako. A kada smo već kod trajnih snimaka i ljudi i pesama koje ne smemo zaboraviti, postoji jedna legenda upravo iz kraja moje drage gošće Ivane Tasić iz Vranja i negde zahvaljujući njemu jeste mnogo pesama upravo i sačuvano. Pričamo o jednoj legendi, a sada ćete vidjeti koje. Iako nije bio velika zvezda, Stanišin umeće nikada nisu mogli da poreknu ni publika, ni kritika, a ni kolege. Staniša Stošić rođen je u selu Vrbovo, opština Vladičin Han, 1945. godine u učiteljskoj školi u Vranju, svirao je violinu, bio solista u horu i imao prve časove pevanja. Iako po profesiji jeste bio učitelj, vrlo brzo postaje poznat po svom glasu. Zbog svojih interpretacija Stošić je dobio nadimak Srpski Pavaroti, također ga zovu i tatko za južnjački melos. Prvi put je zapevao na Radio Beogradu u 1964. i ostao mu veran do svoje smrti. Jedan je od pevača sa najvećim brojem trajnih snimaka muzejske vrednosti koje su postale nacionalno blago. Sinonim je za vranjansku pesmu, pojam za interpretaciju najviših kvaliteta, ali istovremeno i predstavnik one retke vrste muzičara što žive i rade u tišini i ne privlače pažnju ničim osim svojom umetnošću. Nije postao poznat po pesmama, već su pesme postale poznate po njegove interpretaciji, kao što su Zbog tebe mome ubava, Simbil cveće, Otvore mi belo lenče, Puče puška, Dimitrio sine Mitre, ovo što sada slušamo, Lelu Vranjanku i tako dalje. Osim po pevačkoj perfekciji, u istoriji muzike ostaće upamćen i kao prvi muškarac koji je pevao južnjačke pesme, jer su ih do tada pevali isključivo žene. Godine 2007. Staniša dobija posebno doživotno priznanje Ministarstva kultura Srbije. Preminuo je 2008. godine u Beogradu i sahranjen u Aleji zaslužnih građana. Od 2009. trg ispred muzeja u Vranju nosi ime po njemu, a 2012. godine ispred muzeja je postavljena i njegova bista. Dodaću samo da sam i ja imala tu sreću i čast da upoznam Stanišu. A evo ove godine će festival Vranjska gradska pesma biti posvećen i njemu. Upravo Staniši. Tako je, budući da se ove godine navršava 15 godina od njegove smrti. Ma divno, Staniša Stošić, legendarni, divni. A mi sada slušamo još jednu tradicionalnu pesmu, tako je? Koja kaže Bolna ljuba, bolna leži. Tako je. Divna pesma. Jeste, Kosovsko Pomoravlje. Izvolite. Hvala. Bolna ljubana, ne bolna ljuba, bolna
ni tumira, ni cediza. Kruške nema, drške ima. Veliki narodni orkestar RTV-a pod upravom Bojana Milinkovića. Hvala vam puno. Hvala ekipi na realizaciji emisije. Mi se vidimo narednog utorka u premijernom terminu 21 čas. Reprizina znate, odloženo gledanje naše medijske kuće znate. I podsjećam na YouTube kanal Neka pesma kaže RTV. Za kraj, Filipe, mikrofon je tvoj, tražit ću ljubav novu. To tako samo kaže pesma. Mi nećemo, mi imamo naravno naše ljubavi i srce su nam puna. Ko voli neka traži, ko ima... Neka ostane tako. Da, tako. Izvoli podijem je tvoj. Prijetno. Kafani na kraj sela, dok na polju steže zima. U kafani puno i dima, sluša pesmu ciganina. U kafani na kraj sela, dok na polju steže zima. U kafani puno i dima, sluša pesmu ciganina. Tražit ću ljubav novu, da staru iz srca zbriše. Šta će mi se sad na nju, kad ljubavi nema više. Tražit ću ljubav novu, da staru iz srca zbriše. Šta će mi sećanje na nju, kad ljubavi nema više. Ostadok sam sa pesmom u toj pustoj noćnoj tmini. Slušam pesmu dok se tiho ne izgubi u daljini. Ja ostadok sam sa pesmom u toj pustoj noćnoj tmini.
slušam pesmu dok se tiho ne izgubi u daljini. Tražit ću ljubav novu da staru iz srca zbriše. Šta će mi sećanje na nju kad ljubavi nema više. Tražit ću ljubav novu da staru iz srca zbriše. Šta će mi sećanje na nju kad ljubavi nema više. Pesma jednom zamre, čini mi se još se čuje. To je tuga zaostala, što u srcu odjekuje. A kad pesma jednom zamre, čini mi se još se čuje. Je tuga zaostala, što u srcu odjekuje. Tražit ću ljubav novu, da staru iz srca zbriše. Šta će mi sećanje na nju, kad ljubavi nema više. Tražit ću ljubav novu, da staru iz srca zbriše. Šta će mi sećanje na nju kad ljubavi nema više.